Ajde, ćuti. Ćuti, policija danas ne tuče. Danas ne tuče. A juče što su tukli? Otkinuli su me od batina. Da sam te ja tuka, posle mene taj gips ti ne bi ni treba. Pa ti si Dobrica, posle tebe gips ne treba, ali posle autobusa treba. Kakvog autobusa? Gradskog. Pa šta je bilo? Pa uđem ja u autobus da radim radi. I vidim jedno prazno mesto iza vozača i kažem, mali, pomeri se da smestim kosti. A vozač se okrene i kaže, sad će tebi kosta da smesti. Pa me obori, bam, a ja dole, a šta je garavi, hoćeš da smestiš, bambe, bambe, stani, jada, stani, stani, alo, alo, ubi čovjeka, jada, šta je s tobom, diš se. I izbaci me iz autobusa. Izbaci.